Ja sam juče poslao i objavljivali smo kako da rešite ovaj parking u dečijem dispanzeru. Pa gledajte, duže vreme se priča o tome, nije to sad, vi se sećate i prošle, preprošle godine bilo problema, obzirom da je to jedan parking u centru grada koji je, možemo da kažemo, uređen i ima dobar prilaz. Da, koriste naši sugrađani koji nisu došli zbog dečijeg dispanzera ili za obezbeđenje zdravlje, da ne bi platili. Ono što treba da vidimo je da sa domom zdravlja razmotrimo, bilo je ranije razgovora, da vidimo i da naša služba koja se bavi saobraćajem da predlog šta tu može da se uradi da to bude kvalitetno i funkcionalno rešenje. Sad, neću da unapred kažem da li će to biti rampa koju će se pristupati. Ali to treba ali dom zdravlja da razmišlja više nego vi. Opet, ipak zajednički da to rešimo. Dobro, mi smo tu da damo neke rešenja, da damo neke predloge. A opet je tu smo zajedno da nađemo, jer stvarno i vi i vama šalju pitanje stavno. I nama da ljudi koji stvarno sa malom decom imaju potrebu da dođu, da ne mogu da priđu ili da decu treba da na ulici Save Kovačevića ostavljaju, taj parking je stvarno za ljude koji dolaze u Zavod za javno zdravlje i dečji dispanzer. Možete povučete to da ograničimo na neko vreme da ćete rešiti, evo pre školske godine možete? Pa, mislim da bi to bilo možda preambiciozno, jer školska godina je za 20 dana, ali da, razgovarat ćemo.